Dobro jutro, gledate Novo jutro. Sredina nedelje, vreme za prvu jutrnju kafu, ali i za razgovor sa nutricionistkinjom Majom Aleksić, je li tako, Zeca? Jeste, tropski talas stigao je u Srbiju. Sara, pa oduševiš se kad to kažem. Ma, dođe mi da plačem od sreće. Kako se pravilno čuvaju namirnice u vreme letnjih vrućina? To će nam biti tema za Maju Aleksić, nutricionistu. Maju, dobro jutro. Dobrodošla. Vidim ovdje nešto lepo. Je li ovo sačuvano od vrućine, Majo, i šta je to? Jeste, to je maksimalno sačuvano. U pitanju su zdravi kolači. Ja sam čisto donela neku poslasticu da se vi zaslazite. Zdravi kolači? Zdravi kolači, tako je. I to postoji. I to postoji. Tako je, da se zasladimo čisto dok pričamo o nekoj... Šta su oni u posebi? Šta sadrže kad su tako zdravi? Badem, urmu, kakao, malo cimeta. U suštini zastupljene su sve namirnice koje su zdrave i na adekvatan način čuvane. E, pa Cecu, izvoli. Pa, probaću. Ajde. Ajde, Renata, dođi i ti da probaš. Ajde, slobodno, protegni malo noge. Nemoj tamo da mi se usediš. Ajde da vidimo. Posle ćemo da ocenimo. Posle ćemo da ocenimo sa prosečnom ocenom 10. Vjerovatno, ali tako. E sad, kako se namirnice čuvaju kada su ovako visoke temperature? S obzirom da nam sada počinju letnji dani i da su temperature sve veće i veće, važno je da obratimo pažnju na koji način upravo skladištimo te namirnice. Pored toga što je važno odabir sam namirnica, također gdje kupujemo određene sirovine, ali i način na koji ih transportujemo do kuće ili određene destinacije, potrebno je da obratimo pažnju i da ih odmah pakujemo, odnosno da ih odmah odlažimo u frižider. Pogotovo kada pričamo o mesu, mislim da je to zaista jedna od namirnica koja se tokom letnjih perioda najčešće dešava upravo da dođe do te kontaminacije različitim bakterijama i iz tog razloga je potrebno da ukoliko kupujemo meso, da meso bude posljednja namirnica koju ćemo kupovati. Znači, ukoliko kupujemo više sirovina i nakon toga kupujemo meso, meso je definitivno, odnosno sama ta mesara, odlazak u mesaru bi trebalo da bude posljednji. I trebalo bi odmah posle toga ići kući i odmah to se stavljati u zamrzivač frižidera. Tako je, trebalo bi odmah da se to stavlja u frižider ili zamrzivač. Ma odmah konzumirati, tehnički obraditi i konzumirati. Tako je, važno je, evo upravo to ste lijepo rekli, važno je da mi i to meso termički obradimo pravilno, odnosno trebalo bi sad u ovom periodu da se izbjegavaju stejkovi koji su poluživi, krvavi bifteci, s obzirom da zaista može da bude kontraproduktivno, iz tog razloga da i ukoliko mi jedno određeno meso ne iskoristimo u potpunosti, možemo ostatak da skladištimo u frižideru, neka temperatura da bude od 0 do 4 stepeni i naravno obratite pažnju da to bude skladišteno u frižideru u nekim staklenim posudama. E sad, riba. Riba također isto važi i za ribu. Obratite pažnju da isto na adekvatan način pripremite. Znači da ipak tu ta termička obrada bude dobra. Što se tiče mlijeka, mlečnih proizvoda, ukoliko, na primjer, zamrznemo mlijeko ili mlečne proizvode i želimo da se posle nekog određenog vremenskog perioda odmrzne to mlijeko ili mlečni proizvodi, neka samo odmrzavanje bude u frižideru. Što se tiče zamrzavanja mesa, neki period najbolji jeste od 2 do 9 mjeseci. Nakon toga ništa se neće desiti i ne može da dođe do kvara mesa u zamrzivaču, samo što prosto ta nutritivna vrijednost, odnosno sam kvalitet mesa će opasti. Majo, daj recept. Majo, ovo je odlično. Ilo se sviđa. Perfektno, stvarno. Osvežava nego i. Da, tako je. Izuzetno mi je drago da vam se sviđa. Dobro. Ručak se čuva često se 2-3 dana, tako mnoge žene skuvaju to u gomilu, pa onda kao da ne mora svaki dan da kuva. Da li je to leti preporučljivo? Preporučljivo je ukoliko mi na adekvatan način sačuvamo taj ručak, ukoliko na kraju na adekvatan način podgrevamo taj ručak. Što uopšte znači adekvatno podgrevanje ručka? Znači, prosto potrebno je da se dostigne ta neka temperatura koja je minimum 74 stepena, prosto kako bi se svaki deo tog jela podgrejao i kako ne bi došlo do nekog zadržavanja tih mikroorganizama, virusa, bakterija u tim hladnim delovima obroka. Tako da, ukoliko i podgrevamo ručak, podgrijte ga tako da dođe do te neke određene temperature od 74 stepena, odnosno da svaki deo tog ručka bude podgrijan i naravno nemojte da praktikujete da to radite više puta. E sad, šta je isto pitanje kada se skuva ručak, kada treba da se odloži u frižider? Odlično pitanje. Kada su visoke temperature? I kada su visoke temperature u pitanju i kada su niske temperature, ne bi trebalo da odlažemo ručak koji je već topao odmah u frižider, pre svega jer možemo da utičemo na samu temperaturu frižidera, već bi trebalo da sačekamo da se on prohladi
radi najduže, pogotovo tokom letnjeg perioda, najduže 2 sata i nakon toga da na adekvatan način u staklene posude odložimo u frižider. A zašto me potencira staklene posude? Pa s obzirom da je to najbolja ambalaža trenutno, po isto važi i za plastičnu, za plastične flašice, odnosno vodu koja se nalazi u plastičnim flašicama. Obratite pažnju da ona ne bude, pogotovo sada tokom toplih dana, da ne bude izložena na visokim temperaturama, nego ukoliko ste u mogućnosti, zamenite plastično staklenu. Plastično blažu staklenom, dobro. A reci nama, mlečni proizvodi, jaja, salmonela, to je pretnja, ali tako velika? Jeste, jeste. Mi, nažalost, na sam spoljni izgled ne možemo da vidimo da li je u pitanju jaje koje je pokvareno ili nije. Svakako da je preporuka da kupujemo jaja na proverenim mestima i da neki rok skladišenja... Znači, ne kupovati ih na otvorenom ako stoje, ali tako? Tako je. Zašto sad i u nekim, vidimo ovako, velikim tržnim lancima drže jaja izložena van frižidera? To nije dobro. Nije dobro. Znači, jaje bi trebalo da budu u frižideru, da neki rok bude do 4 nedelje. I naravno, mi kada razbijemo jaje, tada možemo da vidimo da li je jaje dobro. Možemo tada da znamo? Tako je. Način na koji se razlije to jaje možemo da utvrdimo da li je u pitanju pokvareno ili ono koje nije. Neću da sad navodim koji tržni lanci i koji, što se kažem, da ih ne bi reklamirao, ali primetio sam i onda to ubeđuju kao to, 30 dana nema problema. Ne bi trebalo. Ne bi trebalo, ne bi trebalo. E sad, Maja, da čujemo recept za ove divne kolače koje su nam donele. Recept jeste urma, vrlo jednostavan. Ali nemoj da kriješ, sve kaži. Nemoj polovično, sve hoćemo. Ja ću da zadržim jedan sastojak i onda samo kada vam ja napravim da bude najukusnije. U suštini... Vidiš, neće sve da kažem. Vama će posle. Dobro, čekaj da je tam papir i olovku zapiši. Da. U suštini za kolače možemo da koristimo badem, urme, kakao, možemo da koristimo isto i malo cimeta, sve to pomešamo i odložimo, naravno, na adekvatan način u frižider i ti kolače mogu da budu slobodno, bez problema, ukoliko se na adekvatan način čuvaju tokom ovih letnjih perioda do 10 dana u frižideru. Do 10 dana? Da. Opa, pa dobro, ja ću idem samo njih onda. Ali možeš prvo da ih napraviš. Evo, vidim, toliko se interesuješ kako se prave da stičem utisak da ti praviš kolač. Da, da, pa. Ja znam samo da skuvam jaje. To je pa, na adekvatan način. Nisam siguran, ali se nešto razlije. Tako da, moraš da idem na kurs. Da. Šta je dobro u ovim letnjim danima da, na primjer, doručkujemo? Šta je ono, i čak nije loše da kažemo i šta je dobro jesti tokom čitavog dana, kako bismo negde ostali hidrirani i da negde nemamo to prijedanje. Pa pečenje. Svakako da bi trebalo da izbegavamo tako neku težu hranu, upravo pečenje ili... Gde je to težo? Možemo da doručkujemo uvek neke... Bez leba i bez salate, samo pečenje, ali može? Pa, pečenje može sa salatom. Sa salatom? Da. Kako bismo uneli adekvatan izvor vlakana i onda bismo duži vremenski period bili siti, tako da može pečenje sa salatom, ali moja preporuka je da se to sada izbegava tokom letnjih dana ili ograniči koliko god možete. Što se tiče samog doručka, tu uvek može da bude neka preporuka, integralni hleb, malo humusa, malo tofu sira, obavezno salata. Najvažnije u tokom ovih letnjih dana je da se dovoljno hidriramo i postoje određene namirnice koje podstiču samu hidrataciju. Koja salata? Kupus, zelena? Može kupus, može zelena, može baby spanać, može matovilac, može crvena paprika slobodno, može krastavac. Salata. Od čega? Od matovilca. Gdje to da nađem, a to nisam još jeo. Eto, sljedeći put ću da vam donesem. Donesite to. Ali naravno, sa pečenjem. Sa pečenjem, da. Bez toga mi ne znači ništa. Naravno. Salata. Ne mogu jedan samo salatu, mislim, to je stvarno. Ne, pa nije. Dobro, ali sama salata za večeru bi bila u redu. Može salata, naravno, i da bude i sam obrok. Znači, od salate možemo da napravimo svakako obrok salatu, ali bi trebalo tada da izbegavamo neke raznorazne dresinge koji mogu da povećaju izuzetno kalorijsku vrijednost same salate, što mi često nismo ni svesni. Ali svakako da bi trebalo da svaki obrok, kao i upravo kada jedemo tu salatu, da ima adekvatan izvor proteina. E sad, voće, povrće? Aha, opet teško pitanje. Voće, povrće, pogotovo sada tokom ovih toplijih dana, trebalo bi da obratimo pažnju na koji način peremo, odnosno čistimo od pesticida. Svake godine se izbaci određena lista sa namirnicama voća i povrća,
koje su to najviše korišćene pesticidima, odnosno najviše prskane. I to često znaju da budu jagode, breskve, sada isto upravo i ta salata, baby spanac, kelj, jabuke takođe. Obratite pažnju da pored što operemo u vodi, da dodamo neku sodu bikarbonu. Ja volim da napravim kombinaciju sode bikarbone i sirćeta i onda to bude jedan adekvatan način kako očistim upravo to. I kako se to odloži se da stoji u tome? Odloži se, tako je. Tako je, odloži se par sati i nakon toga dobro properemo, dobro isperemo, to je isto važno da naglasimo i onda možemo da uživamo upravo u tom voću i povrću. Dobro, Majo, dobro, čuli smo dobro savete, lepo, lepo. Sad će Renata da nam kaže